želim pre svega da izrazim zahvalnost ministru Bori Vučeviću što je svojim ličnim angažmanom i angažmanom vlade Republike Crne Gore, koja je donela odluku da simulator koji je nama neophodan u školovanju naših pilota dodeli ili da ga donira Ministarstvo odbrane Republike Srbije. I zaista mi smo posle evo godinu dana, da kažem, razgovora napokon počeli da rešavamo probleme koji su bili pred nama pre godinu dana kada sam ja prvi put boravio u Crnoj Gori. Ovo će biti samo jedan deo rešenja koje smo danas razmatrali. Ubeđen sam da ćemo u veoma kratkom roku rešiti probleme vazduhoplova koji postoje u Crnoj Gori, a koji vojsci, odnosno sistem odbrane Crne Gore nisu neophodni, a nama su neophodni.